izgleda. Filter. Na klimi. Može da se vidi. Šta to sve ima? Od bolesti. Hmm? Vidi dole vodu, a? Zanimljivo. To čak uvodi klimu u grešku, a smanjuje protok vazduha kroz izmenjivač. I onda moraš, na svaki 7 dana ovo moraš da reći. Znači, istuširaš to lepo i ovako između dva nova. Znači, nema bi krzi mali. A ovako. Između dva dlana. Znači, ovo je čisto. Posle dovoljno samo onako bih istresti bukadu i vratiti to. To. A sad se sam vratim. Jednostavno. Zatvori se poklopac. Tako na svaki 7 dana.